vai, pode te dar luz. Bravo!
Де е кучило? Знал съм да там че победи. Майки, да кажа му да съм знал. Да ти победи. Ай, кое си тяло, брат. Ай, си тяло. Ай, еди, хода, па ти бе, упити се майши ти ги напият. Кой он ти бе? Tako me, tu prekine, tako je. Pa radila se lopta skupina. Počekaj me, gdje ti pakaš sve noć? Kažem da sam znao da će dođe tako da se učiniti. Čisti ga tu, čisti ga tu! Čisti ga tako, bre, bravo! Mani, papta! Tako! Druga! Tako! Follow me! Bravo, Kajče! Bravo! Bravo, Kajče! Prosira, krajte! Drugi gledam, da su nas imaš tam gledali. Ljubište. Ajde, ajde, Vuči! Ne trebaš biti. Evo to ti mesto, gledaj. Ajde, mi dojme ti. Nema te 20 kila, bro. A, pek. Nisu gledali. Nisu 100 kila. Dobro, bro! Nikola! Luka, si je aplaudirao kad smo dali gol? Luka? Luka? Si vidio gol? Ajde, out, out! Iz out, igra, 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 igra. Odakle je druga! Kakav ovo je, bre, on 5 metri. Bravo, bravo, dobro, dobro, dobro je. Ti zaključe pa. Diži bre! Tako je, tako je! Povredi se bez. Pa bez bez. Sve se povredi. Jesi iz prve da ga digne. Iz prve da digne jedno. Samo u drugom džonči. Nije malo džome. Svileno. To svileno? Nije bro, i radnički. Radnički. Iz pirot? Je li iz pirot? Svileno. Radnički pirot ga pokusio, idemo dalje. Ide dalje drugi radnički. Ti ga ne bi onda pred radnišku može. Topio.
A on pobedio Pirot, jedan te. Leva, leva! A ko je to lovika? Pa njima i smoga uzela. Kome? Pa nije ti se pati. Posle nas. Dobro ti pođe. Hvala što si došao. Lepo ljube! Ili vidi ti ne moji ovdje. Bravo! Čista lopta, ti skok. Jevo te bađa pokojno. Gure, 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 gure. Idemo, idemo. Evo ga, drugi, evo ga. Daj ga, daj ga. Jesti se na led. Sativa, sativa je. Sativa je. Sativa je. Sativa je. Nažan gol. Hajde još jedan gol. Nema. Ljudi sve puno.
Bravo, Zlajo! Igraj, bre, igraj, ajde, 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 bolji ste, bre, igrajte, bre. Meri torbu, meri torbu. Pa nećemo stajem gore, mali. Tako, a sad ne vidiš ruku, guranje. Pa budi realan, malo. Opsade! Opsade! Tako je! 3 metra! Diži zastavicu! Opomeni klupu, opomeni klupu malo! Da, idi bre u pičku materi. Bravo, pomoći. Ovo je dobro. Kad nađemo mesto, gledaj. Ovdje polako. Ti ko nam nema mesta. Tako. Hete gore, gore. Na ljutek mi se gore. Da se to ne plaži. Bravo, bravo. Okreni se, okreni se, igraj bre. Sad ću ti dama da skupi što. Skoro. Ovo je to zeleni. Nešto proradilo više. Ne bi jako tu. Ništa mogu. Bravo, bravo, bravo. Samo tako, ništa ne znači. Bravo. Bolje ovdje. Bolje nego to. Gde nam? Stuču možda, ovo je to, ti stvarno ćeš stuču, a? Ne, to mi ovaj. Ti baba i... A, to sam se i deda i tata, previše ste. Ne, ne, zove moji. Sad ti zove. Ne, idemo, 3 na 3. Na centru, na centru. A, da. Polako, polako! Ćao, blok! Ne, žuvali. Ajde, utrnički, ne gledaš, čuti. Ajde. Igra, igra, igra! Igra, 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 igra! Ide bre u pičku materinu, tipa tebe. Što ne igraš bre? Što ne igraš? Šta izbaciš lopu? Šta izvoliš? Ja ti ga je pičku ni jedna bebe, bravo ni jedna bebe. Šta si uvijel sad? Alo! Sao daj slopu! Bebe, kažemo kođu, tu treba zabraniti. Ti igraš bre šta? Stani, opomeni klupu! Opomeni klupu, majstore! Abiš bi bre toga, će vam uzmu loptu bre. Ajde, što me ono je. Valja to pozadnje. Nemoj da jedeš govna, više ne pičku ni jedna već. Ma jedi bre, džiba nije doktor. Opće, brače. Pošti ga, pošti ga u pasu.
A šitica nije onaj ko stvar? Jel on? Nije, ovo drugi. Misliš, šitica? Ne bre, vega ovde bre, ovaj. Dobro. Slavko je. Šitica bre. Šitica ste igrao beka, valja. Da. Prošlo se za ono igrao na zove. Sada je. Vjerovatno se ti ima drugi. Vjerovatno se ti ima srce, ima brzinu. Šestica naša. Kusto, da. Ali zna i da pogreši dom se. Pa on koji ne zna da pogreši. Ja. Nije vidio. Nikad nije vidio. Ja pogrešim u 16, pogrešim na zavom, pogrešim na zavom, to ne radim. To mi najbolje na tribinu vidio. Tu se vidio. A, ti kaj? Nisi došao na tribinu, nisi mi pratio 10-10. Tako je, Emperor, što ne važi. Ne govorimo o Kardanu. Ne, Maneček sam bio pa sam naprosavio. Da. Na to si se... Ne smo ga vidjeti, te vre. Na to si se vodio. Na to si se vodio. Mali, on mali kad porašao. Mali stižu. Mali stižu za prvo. On mali, svi si mu prašao. Da, da, da. Mi mu kažemo. Da, da. Ovo je normalno. No, ovdje nemaš da ćeš. Imaš da ga koliko to čemu. Ej! To ćeš koliko hoćeš. Pa ti strašno dođe. A gdje bi to? Ej, jačke, živaj! A mi imam veš ono neće. Koči! Uuu! Tako, bravo! Tako je, dobro je, dobro je! Opomeni ga, bre! Pa dure ovo, super. Bravo, sedam! Nameran faul, rukama! Ajde, napred igrajte, bre. Ajde, stali smo, bre. O, telefon ovdje, pa gdje nastavljamo? Gdje si je ti, bre, kršta? Vižda, vižda ne dolazi od sportski dan sad, nema. Sportsko popodne. Sportsko popodne. Sportsko popodne, nema telefona, kakav telefon. Ne ti ide u prirodu da gledaš telefon, ajde. Mirno. Sulja, ti si kriv. Znači mađu da zavode utak, mi zove ti više da gleda nego ti. Da bude navijat. Telefonovi. Da, uzme kartu i da si ide u jednom pravu.
koliko zna, ali neko tu zna i da ga pretjera. Zna, da ga malo trči, pogledajte samo, on je kao maneken. On ima tehniku zimu. Da je čelav ispod njega, on će da bude tu, a čelav i ovo. Tako. A on je mrze, ja da A čelav ga se zagradi pa da mu da pa što doradi u radi. Ja on može da primi lopcu, može da pravi dribling i to lopce. Na cijelu priđi igrač nema ga nije. Ajmo! Ej, ej! Plavi, plavi! Ona pauza u septembar, ve, mamu ti jeben u pičku. A 30 stepeni. Ma koji 30? Ja, ovo nije bilo, ve, u tvoje vreme, ovo nije bilo pauza. Nije bilo kad plus 50. Ko te pita? Nije pauza, što je pozdravio. Šta će si imao? Pomala, da. Misliš da ovo kozu u čemu? Do polovreme još 10-15 minuta. Otprilike. Otprilike ili tačno, kao da njih ima je mnogo bitno, da li je 15 ili 10. A tamo smo uvijek nešto izgledali. Ne, simpo je vranje, a pomalo je... Teško se tamo uvijek igrati. Znaš je! Kao što kaže malo primeći niko nije na ovoj peti. Priča njih vidite da je teško nije uvijek. I on si uvijek u ovoj. Uvijek na neđe li sva da smo njih dali smo tezu. Nikog nismo mogli da im dati svima. Bravo, majstri, bravo! Daj se. Sigurno nema tamo nekada. Idemo ćelovi. Nije puška. Ovo je sigurno. Ovo je sigurno.
Pozvao je prvo polo. Znamo ovo. Ajde bol, ajde bol, ajde bol! Ajde bol, ajde bol! Ajde bol, ajde bol! Ajde bol, ajde bol! Ajde bol, ali da nije ovdje. Pa ne vidi da dođeš mlađe, ne. Ali ono je izradio što je. U sveću da li te posto da je aktivno vojče. Da se di negdje. Kada ti onaj peđe kod mene, on neće. Neće dođe da je vojče. On nešto brane. Opse! 3 metra, bre. Kad će bude na vama? Kad će bude na vama? Ne! Šta radi to? Šta radite bre to? Šta radiš bre to? Ove si normalan bre! Ma si igrate bre! Ja ne znam što ti što Midžar ne kaže bre dvoj golmane bre, dvoj golmane. Pa Midžar, pa trener. On je izličan s loptu, čovjek. No, znao je veo mače. Pane će nas zajedno dva gola smo tu. Ajmo vreće. Pa tvoja, normalno tvoja. Ajde. Gdje sam? Gdje sam te? Brže, brže! Pa da, i dok ovi sprinte još igre. Juri, bre! Ja sam mislim da je to Borjan. Pa bolje brat. Malo, za nijansku. Oboje. Ajmo, ajmo, ajmo. Dribla Gibre, Majkim ga nabili. Ja! Ajde, ajde, gledaj danas se kako kasno, da su da pišu. To! Mogu je namjeti ti to. Mogu je on kasno. Ali sad je samo... Mogu je ništa vajem. Kao ako si kasno. Mogu je ništa vajem. Nisam vidio. Tako je, bravo, bravo! Ne jedi govno, jebe, moja mu ti jebe! Jebe, govedo, bre! Čista lopta, bre, govedo jedno! Ti meni kartu ovoj traži. Ti jedi govna me, pička ti materina me. Pička na materina me. U tuđicu me majmu me. Da, da. Samo, samo.
Brže, brže! Dajmo, vam, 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 prav. Fut! Ajmo, ajmo, ajmo! Druga! Penal, na penal! Podigni je malo! Diži ga, diži ga! Ajde, ajde! Dobra! Ajde! Stav, diži se, veli! Bravo, ne manja! Gdje si video se, bre? Ja odavde nisam video. Gdje, gdje? Ako si mu rekao? Ne valja odbre! Daj mu žuti! Ima saradnju, pičku u vas. A? Da nemaju... Mora su slađi, smo zujeli. Taj, opet minut. Sedmica ne može. Aj, ja rekao opet ovo, pauza. Tako je, daj mu crvenje, ben, ga usta! Lako, pampice, ne se kjeri se. Žuti, daj mu žuti, bre. Majka, samo pokrije, pa daj mu žuti. Evo ga! Evo ga! Juhas! Na penal, na penal da padne. Da padne na penal. Za šut slabo, za centar šut nije slabi. Evo smo na stadion. Gledamo u šutu. Pa i Lukica, pa uzeo, učio smo internet da gostimo. Ajde, posjeća, završimo. Sam se nalistio. Sam se nalistio. Daj karton više! Evo, slatno, trenutno, kaput. Kako?
Ustani, gdje su ti godine? Zoluče, zoluče! Ustali u sportu. Jimmy, zoluče, a? Pa, hvala Bogu. Ajde. Prva, prva! Prva, ajde! Prva, ajde! Loši put je izložio dva puta. Isto ti u, isto ti u pogodi i preći. Da je na prvo otišla. Ne odišlo. Bravo, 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 bravo. Odlično, odlično, okreni se, okreni se tu. Dobro, bravo. Daj džibanu i tu. Mi imamo i u golu. Ima
Dojko dedo, ovo, ajde. Uđi. Minut za povredu, minut za izmenu i minut tehnički. Tehnički tajmo. Koliko to je? Gdje se vidi? Ok, dva minuta ima redovno. Igraj bre, igraj, igraj! Sa nogo. Počinu, sjeti se nogo da to već piče. Vlado, što mi možeš poljati? Ne. U vreme mi! Mnogo na vodu ne latite. Gdje bila svadba sad? Ne, posle vabi idu na svadbu. A? Mislim, posle idu na svadbu. Juče imali svadbu. Volno. Kraj pička ti materina. Tako je bre, tako je. Ajde brže, brže. I sad polako, izbaci, polako. Još mu izbaci. Pa polako. Idite na jedno. Da samo i daj. Daj.
Pije vodu, to nije piće voda sokovi, šta? To je piće sokovi, ali nije alkohol. Nebo si zališan. Nema Miljko, to je prošlost. Tebe se rekao da to su još plavi. Pođi sedmica, pođi ovamo bre. A dobro, imamo opet. Pa ide, kide i stube! Kide ga! Bravo. Još jednom ponovi posle. Pomeri 14-icu. Opet do Vladu.
bre, budalo. Ej! Ajde. Uđi, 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 idi. Čista, čista. Ajde, bravo, čisti ga, bravo. Nije, auto. Teki. Ne igra derbe, povređen. I dalje grezno vodi, ja? Ne, ne. Kalo vodi? A on ne, on? Ja te razumem da u kalu. Ajde mali, ajde mali. Ajde. Bravo, bravo, bravo! A ne znam, šta će stane sa me? Prati, prati, prati! Ne, samo tako nastavimo se tuči. Pravo stisimo u jednom pravu. Tako naki će znači. Veđa! Bravo, bravo, bravo. Bravo. Ajde. Ajde bre. Se može igrati. Da možemo se igrati. Možda se odigrati. Koliko ovaj dobro napravio što nije šutirano mi se ovdje. Izbaci golmana. Pa nije mogu ni da šutirano. A nije mogu ono dobro. A i ovaj mu lepo ubacio. Oboj mu lepo dao. Ovo je lepo ubacio, ovaj lepo dao. Niko ne kaže kako ćela bi ga dao. Najlepše. Najlepše. Više ga ne menjajte. Hajde si ćelavi, ne znaš uvrši. Ne menji ga. Super, super. Bravo, bravo. Ajde, okreni, okreni sad. Zadnji ćelavi će se povrediš, nema ko igraš. Ovo, ovo. Ne, ne to bre, šta će da nam to? Ajde. To je znao da to je i mene kudica. Da, i mene kudica. Niko je za meni glavu. Skupi snegu. Gledaj, gledaj, tu su tri igrača ovaj. Ovo su jedna podača. Niš dobro ovaj. Ajmo, ajmo, ajmo!
on to voli za pivo, plavo. Trenere, vešno si miran! Bolje sedi u kućicu, da te će primeti ožeki. Sedi, ćuti! Ćuti, mešaj! Ide na sve i ništa, ono nema više izmešta. Pa isprazni klupu, majstore, nemaš više nikog tamo. Ovo ne jede rođe. Da ću li uči da ne jede. Ama, ali nema šta da menjaš. Šta je ja? Šta je ja? Se prehladiš. Kad je najgore neki oko. Znaš ti, on još nije došao do tebe, ti se pravdaš. Znaš. Pa pomoći mi, na intervenciju pomoći mi. Viš, on ide od tuda, on se pravda.
Bravo, bravo, bravo. To idi u zadrugu pa pričaj. Hajde bre, dosta ve. Nema veze. On to pomenuo da se ne desi. Samo napred. Opomeni tog debeljana. Ako se leže dobro. Na 14. Može se i novo ući. Zanta. A mi da bi on džabe pao da ga nisi ubio. Opet će nam primio ti dođu pa priču. Ubiše tebi. Ubiše tebi. Ja sam.
Vrati gol. Brzo to. Opet! Ajde bre mali. Mogao je. E bre, faul bre! Penal bre! Thank you.
Nema potrebe, igra je, ajde. Dole izađi, ćelo nema dovina. Bravo Vladane, bravo Vladane. Bravo Zlajo. Kaj je Zlaja, bre, kaži za ćelo mu jebote Zlaja. Bravo ćelo mi. Bravo Vladano, bravo Vladano. Popravio si stativu. Omu prija pauze. Jimmy, popravio stativu. Metero 2-2. Čuo za ovo kao vam prudu. Postreli ste pa tamo neki ovo. Čelo bi opet pojde. Ovo namjerno izmjeno bilo da bi dobio aplauz od publike. Što Šinki si bio sa ovog uzetka da smo dali, od dva gola, gdje smo bio pao od dva gola, gdje smo bio pao od dva gola, gdje smo bio pao od Bravo, Pet. Da se ispredjavaju po toči. Grubo igraju već. Par puta povredi se sa noga. Pa ta sa štetno su vajte. Kao što je prijeva. Nemojte mi. Prvio malo na polo. A naša lopta, bre, mi izbacili smo. Ja da se izostavam, bre, su utakmice. Kako ti interesa, da dosta? Bravo!
Lele. Crveni! Bitango jedna. Dugane, presudimo. A, si tu pošto si. Mislim, nije dao crveni. Ovo je crveni, ti bi mogo se ne Gađe drugu. Za malo, bre, majstore. Ponovi opet. Out, uz aut. E, pa sad već gotovo, sad ste šestorica ili. Drži ga bre, gura se bre. Drži ga bre, gura se bre. Brže, debeli! Ali ovo je Vlada Ćelavi kod njih. Ovaj debeljan, 3-2. Ćelavi, je on Ćelavi? Vlada u pokušaju. Ti ga stigneš i ti za godinu dana, ne vem gde. Bravo! Salci, sam! Faul bre! Bravo! Ajde bre! Jebi ga sad! Evo, ajde ovo pustili se. Nema, jedan.
stavi u vretoče. Da. Aut bre, aut za plavi bre, pomoćni bre, pomoćni su, glavni ne zna šta je sve ovdje, tako je. Dođi u VAR! Ovaj gleda vamo, postavlja bab desna se situacija koja se gleda. Ako, komunikacije prijatelji u VAR, pa će onda gleda on tamo. Uvijek se podijeli u VAR. Tako je 9 sekunde. Zašto bre, zašto bre? Halo, na zamah! Svoja! Na zamah, nemoj prvi!
Pomoćni diži faul odmah u startu. To je mi karton presad. Ono divlja, pa zašto si malo predao žutim? Gađaj drugu. Pređi 17. Ma jedi gol, mene. Zagradi, samo zagradi, pusti. Evo ti u zaut. U zaut, bre, gure tamo. Imaš dvojicu, trojicu tamo. Ne znam gdje ti baci u zaut. Ili napad. Da. To dalje. A imam i dve igrača pored ovog. Umesto kružega ovamo, ovo ono na pijet. Nije to taj. Ma jeste, 26. A 3 je 22 čovječ. Još minut treba onda. Ne, 2 minuta. Ha,
Pa to su kao njegov prvi. Pola četiri. Nema ga. Prvi ove su. Ajde, ajde! Ili sam, sam! Uđi bre, uđi! Može, ovaj može da uđe u ovaj uđe. Ovaj može. Ima šta da uđe. Upali je me. Levo. Dobro, si dođe do njega.